20. salon knjigi grafike u hali K svečano je otvorio književnik Vule Žurić, dobitnik Vitalove nagrade za ovu godinu. Ovaj datum za vas, ljudi se danas po Srbiji malo i raspravljaju, da li je Sveti Trifun ili je dan zaljubljenih. Ovde u Pirotu je dan otvaranja svečanosti knjige i to 20. po redu. Ova manifestacija vaša, ovaj praznik knjige je važan jako iz dva razloga, između ostalog. A to je zato što pokazuje da kultura ne stanuje samo u Beogradu, da kultura u Srbiji stanuje u svim gradovima njenim i da su kulture željni i tu kulturu čine svi njeni građani. Sa druge strane, pokazuje koliko je za opstanak jedne kulture, a i jednog naroda i jednog društva važan kontinuitet. Organizatori salona ove godine su Dom kulture i Narodna biblioteka Pirot uz podršku grada. Zaista možemo da budemo zadovoljni mi kao organizatori, a verujem i svi Pirotčani, da se jedna ovakva manifestacija održava u našem gradu 20. put za redom. Za ovih 20. godina mislim da nema pisca koji nije posetio naš grad. Za 20 godina preko 200.000 ljudi je posetilo sajmove što u hotelu, što u Domu vojske, što ovde na ovom prostoru u hali. Od 2003. godine, kad je kratka priča, konkurs za kratku priču organizovan, imali smo preko 2000 radova na kratke priče, imali smo preko 200-250 priča koje su objavljene u zborniku za kratku priču. Imaćemo večernje promocije, imaćemo promocije za decu, odnosno druženje prvaka sa dečijim piscima. Nagrade, dnevne nagrade, nagrade na kraju salona knjige i grafike, kada ćemo deliti one knjige od 5.000 i 10.000 dinara. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim onim divnim ljudima i koji su iza panoa i koji su nekada i koji sada učestvuju u organizaciji ovog sajma. Da se zahvalim i JP Sloboda, koja je 2000. godine imala jedan hrabar, čini mi se, hrabru ideju da organizuje sajam knjige u Pirotu, jer malo ko je verovao da ovakva manifestacija može da se ukoreni i da opstane u Pirotu. 19 godina kasnije, 20. sajam knjiga i grafika, mnogo pisaca, mnogo književnih večeri, mnogo kupljenih knjiga, mnogo generacija koje su odrasle uz knjigu u Pirotu, dokazuje da je ova manifestacija u Pirotu naišla na plodno tle i nadam se da će još dugo, dugo godina biti ovako uspešno organizovana. Ljubiteljima knjiga, pored brojnih književnih stvaraoca, na ovogodišnjem sajmu predstavit će se i 29 izdavačkih kuća. Salon za posetioce otvoren je svakog dana od 10 do 20 sati i traje do 21. februara u Hali K.